U okviru projekta Predlog plus pokret jednako preokret Udruženje žena LAV organizuje okrugli sto temi javnim zagovaranjem do povećanja zaposlenosti žena starijih od 50 godina. U radu okruglog stola učestvuju predstavnici svih relevantnih institucija i organizacija, nevladinih organizacija i medija u cilju da se sa ovog skupa upute predlozi za izmjenu i dopunu programa zapošljavanja grada Pirota sa akcionim planom za period od 2024. do 2026. godine, budući da je u toku javna rasprava o ovom strateškom dokumentu. Ideja udruženja je da se javnim zagovaranjem pomogne ženama starijim od 50 godina da dođu do zaposlenja. Pa bi sa tog okruglog stola trebalo da poteknu neke inicijative, da neka bar dva predloga koje ćemo uputiti gradskoj upravi, odnosno timu koji je radio akcioni plan i uopšte program zapošljavanja za period 2024. 2026. Ono što su nama žene na terenu rekle, njima bi najviše odgovaralo da neko udruživanje i subvencionisano zapošljavanje. Znači da se više njih udruže, jedino tako mogu. Inače, subvencionisano zapošljavanje je postojalo kao mera i ranije i sada ga ima u novom akcionom planu, s obzirom da sam ja morala da ga pogledam. Morala. Znači, htjela sam da vidim šta se promenilo, odnosno na prethodni akcioni plan. Opet se pominju teže zapošljive kategorije žene, ali nigde te žene koje su 50 godina i plus preko 50, kojima do penzije treba još 15 godina. Ova inicijativa je pokrenuta na osnovu podataka dobijenih sa terena i u razgovoru sa ženama koje spadaju u ovu kategoriju. U ovom trenutku, kaže Snežana Manić, na evidenciji nacionalne službe je oko 1200 žena starijih od 50 godina. Kažu žene da su diskriminisane po osnovu godina. Bez obzira na to što uvek upozoravaju iz nacionalne službe i uopšte kad gledamo nacionalne medije, da su te žene preko 50 disciplinovanije, da imaju neku radnu naviku, odgovornije, da teže idu na bolovanje, nemaju nekih velikih razloga osim nekog velikog zdravstvenog problema, razumeš? Spremne su i da uče i da nauče nešto novo, ali im treba samo pružiti šansu. Ovaj projekat realizuje se u okviru programa Pokret Preokret koji Trag Fondacija sprovodi uz podršku Evropske unije.